povodom odluke o izmenama i dopunama odluke o uniformi i oznakama komunalnih milicionera. Imali smo prilike u materijalu da pročitamo i detaljan opis koji će atributi biti prišiveni na nove uniforme. Dakle, beogradski lični pozornik, asistent, prijatelj, službenik. Ne morate biti doktor nauka, poput našeg gradonačelnika doktora Šapića, pa da učite jezičku i smislonu nebulozu u sintagmi beogradski lični. Dakle, ili je neko i nešto beogradski, što znači javnost razumeva javno, ili je neko ili nešto, rekla sam. Ne, vređanje gradonačelnika. Ne, nije, nisam ga vređala. Rekla sam da ne morate biti doktor nauka da vidite nebulozu. Dakle, nebuloza je po meni sintagma beogradski lični. Objasniću zašto nebuloza. Dakle, ili je nešto beogradsko, što podrazumeva javnost funkcije, dakle pripada svima u gradu, gradski je, ili je vaš lični, dakle pripada samo vama. Ne može biti javni i lični istovremeno. Ta situacija postaje još grđa kada se ovaj predlog dalje obrazlaže i kad se toj početnoj nesretnoj sintagmi dodaju nastavci pozornik, asistent, prijatelj, službenik. Da li je moguće zaista da vi ne vidite nikakav problem u tome da na uniformi službenih lica stoji prvo očigledan oksimoron, kao što je lični službenik, ili očigledni pleonazam, kao što je lični prijatelj? Dakle, kako službenik i pozornik mogu biti lični? Lični službenik. Kako lični prijatelj može biti bilo šta nego lični? Nepotrebno naglašavati lični prijatelj. Tako da molim vas, hajde da se ne sramotimo svi zajedno i da ne izglasavamo nepismene predloge. Toliko barem doktora nauka imate u svojim redovima, hajde da se svi konsultujemo, pa da barem izglasamo nešto što je pismeno, od čega nas neće biti sramota sutra. Hvala.